tipo, qual é, more? Ovo! Eh? Ovo, c'è David ne sanduk. Ene! Grani c'è vazzola! Ca me ne voglia sarane, brat, brat, tu, dvaje izgodina neću do mrtni. A znam ja ove moje. U juštu roljeta bi oni mene saranili samo da im ne košta. Sve to da je. Cigare da si volja, da ovo bolje bi te poštovo. Sam si se rodio, evala, sam ćeš sebe i da saraniš. Šta je, more? Šta si zino? Šta si zino? Godja nikad nisi vidio čovjeka da samom sebe pravi sanduk. E, rođeno, ti misliš da će tebe saraniti nako kako ti misli, jel? Kako, kako doliku, jel? Čovjeku, domaćinu, kućevnom starješini. E, moj brat, znaš šta, sramota je kasti, ali ja sam se mučio ko što živi donožac smije. Jes Boga, služio sam i kod države i kod grada. Kulući, pa rabađio s volovima, pa pravio jabore. Pravio četke od čelca pa prodavao po Makedoniji. Gori mazda, žak na leđe i riči. Četke, četke. Na ovim leđima sam prenio vagon tereta. Jez Bog. I sam sam ja ručno napravio cizmu za kuću. Ko je? I čak su mene govorili da sam lud. A možda su i bili u pravosti. Rođeni, ja tek sad vidim. Ja računio da se skući, na mi se ne muče djeca ko sam se mučio ja. Sve sam mišljio kako će me poštovati, kako će me sraniti, kako dolikuje. Ma ima 10 godina kad sam ja njima manet ostavio. Ma šta je, ma šta je, ma više. Od kako se rodili, ja njima ko roditelj pričam. Kako, šta, kako treba i šta je red. Ali ja, na ja, ova današnja djeca su ti zapuštene. Ko je? Viđat ćeš rođenu, vi, daj Bože, daj Bože da kod tebe bitne bolje. Ali rođeni moj, čisto su. Velim, ako je da nik sam zaslužio da poštuju jas. Jes Boga mi ja, rekao sam steko. A na golu sam ti ja ledinu došao. Golu.